ali evo sinopsisa, to je to ja ovim naprednjačkim žargonom da bi me dobro razumeli. Dakle, sinopsisa sa jedne ispovesti Šiptara koji nije vukao maminu mazu na prednjačku po prašini pred kamerama, kao što i sam reče, kao psa, nego je radio takve grozote isto tim Srbima od kojih ovaj Blenta očekuje da suze liju nad njegovom žrtvom prikazanom umotanim ručicama, dakle Đuriću. Obrati pažnju na pravu strahotu, pazi vamo i pazi dobro kad ćeš sledeći put i kako da odglumi žrtvu koja nežalno se daje za srpski narod. Nemoj ti da se žrtvuješ, nisi naviko, nisi od te fele, ma kakvim da se pedigreom pašićevskim kitiš. Evo, slušaj sad šta su radili Srbima isto ti sa kojim se ti i tvoji saborac tajno dogovarate kako da nam svima doakate. Kaže ovako, taj koji je bio lekar ili pomoćnik lekara doneo je jednu lutku. Kad kažem lutku, mislim gornji deo lutke koji je bio od plastike. U njoj su bili delovi tela, srce, pluća, unutrašnji delovi tela, jetra. Mi smo obučavani kako da ako treba neki deo tela, bubreg ili srce ili pluća, kako da ih transplantiramo. Tu se govorilo da se ta pomoć isključivo pruža onima kojima je potrebno na Kosovu, našim komandantima, vođama. Zašto smo to učili? Rečeno nam je da je to zbog toga što su u to vreme svuda bila srpska policija i srpska vojska, pa nismo mogli da naše ranjene vodimo u javne bolnice. Počeli smo obuku kad je lekar koji je sad poznat na Kosovu i u svetu pričao kako se radi transplantacija, kako se vadi srce iz tela i kako se ono vakumira u jednu plastičnu kutiju, zatim kako treba neka ulja, neke medicinske tečnosti tu da se stave. Nakon dva sata ili ne znam tačno, doveli su jednog mladog momka otprilike 19-20 godina. Bio je vezan pozadi, zatvorenik. Primetio sam da on nije vojnik OVK i naravno nisam imao pravo da pitam, jer ko sam ja, ja sam bio mlad, a tu je bilo nadređenih. Oni su mu skinuli te poveze, dva vojnika koja su ga dovela. Uhvatili su ga i stavili na klupu, kako se inače postavlja u položaj pacijent. Zatim su pozvali drugu dvojicu da mu drže noge kako se ne bi pomerao. Ovaj lekar koji me je obučavao pocepao mu je majicu na dva dela i prednji deo tela ostao je kao od majke rođen. Jedan od lekara donao je crnu torbu kao lekarsku, tu je bilo nešto novo za mene. Iz te torbe izvadio je neku opremu koja je bila zamotana. Tu sam prvi put video skalpel, noževe, sredstva za operaciju. U tom momentu počela je prepirka. Ovaj stari lekar počeo je da grdi i psuje mlađeg. Koliko sam ja razumeo u tom momentu, on mu je govorio sine i ja sam shvatio da su oni bliski. Svađali su se jer ovaj nije doneo sve što je potrebno. Dali su mi skalpel. Počela mi je muka, gađenje. Kao ružan san, noćna mora beskrajna. I sad se sećam toga. I u telu i u mislima ponovo mi se javlja taj osjećaj. Rekao mi je šta treba da radim na telu, da napravim jednu liniju, da ga posečem, da napravim potez jednom pravom linijom, rezom od početka grkljana do kraja rebara. Ovaj poznati doktor doneo je jednu kutiju, a u toj kutiji su bile gaze, jedna bela staklena boca koja je bila potrebna kad smo počeli da ga čistimo pre pravljenja reza. Primetio sam da se osjeća miris alkohola. Nakon što smo očistili taj deo tela, rekao mi je počinji, nemamo puno vremena. Primetio sam da mladić na stolu nije Albanac. Kako sam to primetio? Pa tako što kad sam mu se približio, on se otimao i oni koji su ga držali su ga čvršće držali. Počeo je da zapomaže, pozivajući Boga, moleći Bože, nemojte me zaklati, nemojte me ubiti.
Pošto sam bio mlad vojnik, bio sam pod komandom, bio je jedan nadređeni tu, ja sam morao da počnem. Ne želim dalje da čitam, a i čemu, šta je ovo prema mukama nežnog Marka Đurića, onako stravično predstavljenog Srbima sa medicinski obrađenim ranama junačkim na ručicama. I nema više šta da dodam na ovu temu, a za nežnog ovog pedigrijanca, a nakon svega čega smo morali da se podsjetimo kad su prave žrtve položene u temelj svetinje koju ovo američko služinče upravo prodaje, imamo samo jedno pitanje za nežnog koji neće pokleći, kako reče. Koji deo tela još uvek ne osjećaš, Đuriću? Mozak ti i dalje radi. Očigledno je, vidi se, navijen je na let iznad kukavičijeg gnezda tvojih šefova, ali makoliko kvaran radi. Koji deo tela još uvek ne osjećaš, Đuriću? Da nije duša? Jeste, nisi ti to nikad ni osjetio. Ni ti, niti ovi koji nam uz zdrav mozak usađuju, izdaju najveće srpske svetinje kao neki spas u zadnji čas, a sebe predstavljaju kao spasitelje, kao one koji se, eto, upravo žrtvovaše onomad za Srbe. Kao, evo je i ovaj mlađani nežni ugrožen, pa kako onda da onaj trišestični ne donese odluku da ovakvim zlikovcima preda srpsku svetinju i sve nas sa njom? Po ispovesti zlikovca, kad je uzeo u ruke srce svete srpske žrtve, ono je i dalje podrhtavalo. Đuriću, Barabo, tvoje ne podrhtava. Ti ga nemaš. Ti imaš novčanik, samo on može da izazove u tebi podrhtavanje. Šta će tebi srce, Đuriću? Da se vratimo na sve ovo što je u stvari u pozadini čitave ove dramaturgije koje, eto, dosta vremena posveti smo danas, a ne mogli smo da oćutimo i ne treba da se oćuti. Ne znam više kako je uopšte moguće ćutati, ali eto, očigledno da neki i to predlažu. Ćuti i čekaj da prođe, kao da ovo može da prođe. Kao da ovo može da prođe bez ikakve posljedice po sve nas. Kao da sve ovo što smo, eto, u ovom progovoru nečije savesti, eto, i zlikovac pa mu progovori savest, što smo čuli i što smo nekako mogli da zamislimo tu strahotu, kao da to upravo se ne otvara put da nam svima pokuca na vrata. Gde će tada biti ovaj ranjenik sa uvijenim šačicama? Gde će tada biti ovaj predvodnik koje kakvih foliranata koji nam se i dalje predstavljaju za neke vođe? Pa da vidimo šta na, kakav komentar daje diplomata, evo, Wolfgang Petrić za Dolce Vele. Eto, i oni se bave ovom dramaturgijom, pitaju ga, kažu, predstavnik Beograda Marko Đurić uhapšen je na Kosovu i ubrzo oslobođen, šta to znači? Zar je uopšte potrebno pitati šta znači uhapšen i ubrzo oslobođen? A neki manevar očigledno. Ali Wolfgang Petrić šta kaže? Kaže, to je umirujuće, jer se situacija razvijala dramatično i postojao je veliki potencijal za eskalaciju. Ja sad ne znam kako je to moglo da eskalira. Da li ovi očajni Srbi na Kosmetu koji vidi šta im taj Đurić radi tamo svih ovih godina, da li bi oni možda eskalirali sukob? Ne znam na što je mislio ovaj neobavešteni, ali dobro. Ali njemu je drago. On kaže, meni je drago da je sve prošlo tako brzo, jer bi inače mogao da se dovede u pitanje važan napredak koji je postignut na tajnom sastanku dvojice predsjednika. Jedan od te dvojice predsjednika je ovaj
trošestični, ovaj sa tri šestice, Vučić, a drugi je Tačić. Ili Vuči i Tači, ne znam ja više šta su. Dakle, oni su u Americi na tajnom sastanku postigli važan dogovor. To kaže Wolfgang Petrić. Znamo u Srbiji kako se važni dogovori postižu. Postižu se javno i, da ne kažem, transparentno, ali nikako tajno. Znamo ko radi tajno i da... I zašto radi tajno? Tajno radi kada radi protiv onoga za koga tobože radi, nema drugi razlog. Sigurno nisu u Americi radili tajno od Amerikanaca. To je mala verovatnoća. Dakle, to su mogli i u Žagubici da se dogovaraju tajno, da ih Amerikanci iz Bonstila ne prisluškuju. Dakle, tu tajnost smo, ja mislim da je tajnost jasna. Ali da kaže, da li je to podbadanje Prištine ili šta već, to već ne znam. Evo, sad je ovde malo neuk. Postoji, kaže, džentlmenski dogovor, zamislite, teroriste imaju džentlmenski dogovor, da srpski političari mogu da posete severni deo Kosova. Nijedan od tih zahteva do sada nije bio odbijen, još uvek ne znam pod kojim se tačno okolnostima to odigralo, zašto ga je hapsila specijalna policija, u svakom slučaju mi je drago da se to ipak završilo za veoma kratko vreme. Ja mislim da ni specijalna policija ne zna zašto ga je hapsila, ali hajde. Znaju oni koji su to sve iscenirali. Tu dolazi sad u ovom intervju i do pitanja da je Tači lansirao inicijativu za uspostavljanje zajednice srpskih opština. Pa verovatno se Đurić pobunio protiv toga, pa ga ovaj hapsio, pa ga pustio. Dobro. Baš malo ovako. Dobro, kaže, ovde mora da se primeti da je srpski predsednik dao važan doprinos unutrašnjem dijalogu u Srbiji. Znamo šta mislimo u unutrašnjem dijalogu. Onda, da se Srbi informišu o tome, naravno Srbi u Srbiji, ali i Srbi koji žive u drugim državama poput Bosne i Hercegovine, i da se mnogi uključe u dijalog. Pretpostavljam da je mislio na ovo što ne može da izgovori na Republiku Srpsku, dobro. Dakle, evo ovde smo otkrili čemu služi taj dijalog, služi da se Srbi informišu. I to naravno Srbi u Srbiji i Srbi koji nisu u Srbiji, ali da nas preko tog, videli smo kako nas je odmah na startu tog dijaloga informisao onaj predsjednik Akademije nauka, neurolog. Na nervnoj bazi nas je informisao i ona, kako se zove, zar je to bitno, šminkerka. Eto, oni su na istom nivou nama uputili te svoje informacije. Jedna iz Jeremićevog tabora, ovaj iz zna se čijeg tabora, iz onog tabora kome i pripada ova nazovi Srpska akademija nauka, jedino što se zove srpsko, pa ni to nije srpsko, baš nas je poteralo sa tim nazovi. Da vidimo šta kaže dalje. Kaže, u krajnjoj liniji unutrašnji dijalog pruža određenu podršku za jedan veoma, veoma težak put. Ne znam za koga težak, ali ja hajde. Recimo, kad su u pitanju mere kao dvojno državljanstvo, kako bi se uspostavile bliže veze. Dakle, ovdje je već stvar završena. Samo još da rešimo bliže veze. Prvo ćemo da pokidamo veze, pa ćemo onda da izbližavamo preko dvojnih državljanstava i da se povuče paralela sa Dejtonskim ugovorom, gde je omogućeno šta će sve da uvuku u ovo, samo da ne pomenu ono što treba da pomenu, rezoluciju 1244, pa da sve ovo bace u vodu kao nepotrebno bulažnjenje. Dakle, eto, imamo u ovom intervju, samo u jednom pasusu imamo celu priču. I to kako Srbe u Srbiji neko informiše, šta treba, kako treba i zašto treba da prihvati, nešto što je organski neprihvatljivo za svakog ko se još uvek odaziva na Srbin. A onda već prelazimo u 16. fazu, problem državljanstava, kakva zajednica srpskih opština, kakvi bakrači. Onda, da, pozivamo se na Dejtonski ugovor kojim je omogućeno dvojno državljanstvo za Srbe i Hrvate. Potrebno je, kaže, skloniti nogu sa nacionalističke pedale za gaz. Tako je. To treba skloniti nogu sa nacionalističke pedale za gaz, kako više ovde ne bi bilo nikoga ko bi imao obraza da kaže da je Srbin. Morat ćemo to, draga braćo i sestre, uskoro da počnemo da krijemo. Biće nas sramota da to kažemo ako dozvolimo ovo što nam ovi ovako saopštavaju.
Kaže, ovo vidim kao malu havariju. Ovo će Đurić baš mnogo da mu zameri, kako malu havariju, onoliki zavoj na malu havariju. Dok ipak ceo karavan ide u smeru jednog temeljnog ugovora, recimo, evo poente. Recimo po ugledu na dve Nemačke i kaže, ne može se više zaustaviti. Eto. To je ono što je malo insistiranje na tome da se ne može zaustaviti, prilikom kog insistiranja se insistira na pogrešnim argumentima. Dakle, treba samo ubediti Srbe, skloniti svako pravo i pravdu u stranu i samo insistirati dok Srbi ne shvate da moraju da sklone, nogu sa nacionalističke pedale. Za to vreme nacionalističke pedale svih oko Srbije se turiraju punom parom i jurišaju, svi su volani okrenuti ka Srbiji. Samo Srbi treba da sklanjaju nogu sa nacionalističke pedale. I tako dođe smo do modela dve Nemačke. Dakle, dogovor, kažu da dve države budu ravnopravne. Dakle, da bismo dotle došli, moramo prvo da napravimo od jedne države dve. Ima ona priča od jedne bare pun kota ovare, eto mi na to liči. Da obe budu ravnopravne članice Ujedinjenih nacija, eto tako se to objašnjava u ovim dijalozima, pretpostavljam. Ali hajde, kad već pomenuše model dve Nemačke, moramo i toga da se prisjetimo da je to model koji je proistekao posle Drugog svjetskog rata, koji znamo i kako se odvijao i čijom krivicom i kako se završio. Model dve Nemačke je model, tu se u stvari radilo o postojanju okupacionih zona. Ne jedne zone, nego dve zone. Istočne koju je držao Sovjetski savez i zapadne zone koje su držale grupe ove savezničke države. Dakle, tu je bila otimačina iz dva centra, Nemačka podeljena na dve okupacione zone. Mi danas imamo Ameriku koja otima Kosmet i imamo Aleksandra Vučića i sve ove opozicione i oktobarcione koji isto taj Kosmet nude isto toj Americi. Dakle, nema otimačine. U Srbiji nema otimačine. Jedni otimaju, a drugi im pomažu. I naravno imamo narod koji to treba da aminuje. I u tome je čitav problem. Njihov problem, a naša nada i šansa ovog naroda. Dakle, taj isto taj narod treba to da aminuje i da tim aminovanjem navuče na sebe kao argument za da nikog više od pripadnika tog naroda niti uvaži, niti ispoštuje, ni kao narod, niti nas, kako bih rekla, uvaže kao pojedince. Zato nas zovu ovi dušebrižnici na referendum. Zato nas vode mečki na rupu. Jer smo mečki još za to potrebni kao narod. Sve drugo je spremno za model, takozvani model dve Nemačke, od čega će jednu Nemačku da uzmu Amerikanci, a drugu će da rasparčavaju i da nas sve vreme mrcvare i kroz ovaj njihov žrvanj koji su pripremili za Srbiju, a Boga mi, pripremaju ga već intenzivno, rade na tome u posljednjih 100 godina. Dakle, nakon i ove prevare, ako i u nju uspemo da upadnemo, a Boga mi ne, mnogo je tih prevara na našoj savesti, ako i u ovu prevaru upadnemo, više ni sebi nećemo biti ni od kakve koristi. Model dve Nemačke je također nastao u
uslovima postojanja hladnog rata i postojanja dva suprotstavljena svetska pola moći. Srbiju su krenuli da rastaču kada je svet bio unipolaran, jedna svetska sila je dominirala, čak je ta dominacija izrasla da je to legalno bilo i legitimno i legalno i kako god, svi su ih tako doživljavali kao svetskog policajca. I u teoriji i u praksi Amerika je bila svetski policajac, ali se sve smo istrajavali smo, bili smo očigledno tvrdorah bez obzira kako često umemo i sami sebi da nipodaštavamo to kako smo se suprotstavili, jer nismo se mi suprotstavljali samo Amerikancima, mi smo se suprotstavljali i ovim mangupima iz svojih redova, koji su od samog starta već bili spremni da se aktiviraju za ovo što se sad upravo finišira. I vala su se aktivirali dobrano. Od 90-ih pa na ovamo, da se ne lažemo i da se ne foliramo, mako da je od nas gde je kad bio, bili smo, kako da kažem, žrtve tog košmara u koji su nas ubacili. Naravno, jedini koji nisu bili žrtve su oni koji danas istrajavaju u negovanju i u forsiranju isto tog košmara. Danas kad se nanovo uspostavlja i kada se uspostavila ta polarizacija, Srbija se pravi slepa i nema pred činjenicom da na model dve Nemačke ne može da se pristane jer je totalno nerealan, jer ni u čemu nije zasnovan kada je Srbija u pitanju, pa ni kao pretpostavka. Dakle, u to vreme Nemačka nije imala rezoluciju 1244 koja joj garantuje nepovredivost granica i koja bi, da je imala i da je bilo to vreme današnje, mogla da spreči podelu na dve okupacione zone. Ne bi bilo ni rušenja Berlinskog zida, ni svega onoga za što su tvrdili da mi nismo primetili. To su nam tvrdili ovi pametnjakovići koji su samo to čekali. U to vreme Nemačka, ja dobro znamo i zašto, i zvanično proglašena neprijateljskom. Zbog toga ni dan danas nije članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Hoćemo li, draga braćo i sestre, sa tim da se uporedimo? Hoćemo li da Srbiju organizujemo po tom modelu, po modelu neprijateljskih naroda, neprijateljskih država i onako kako je svet bio prinuđen da ih uređuje, da bi im skresao krila koja su se, kako smo videli, već 99. godine i bukvalno ponovo raširila, isto ti su im ih nakačili i počeli su ponovo da seju smrt na nebu nad Srbijom. Dakle, jasno je sve što rade. Mislim da više i nema ni potrebe uopšte objašnjavati ove njihove postupke ovako detaljno. Sve ovo što rade je samo zajednički zločinački poduhvat koji se upravo ovde odigrava. Udružili su se ovi okupacione snage koje se nalaze na Kosmetu. Svim silama se upiru da, eto, završe mirovnim ugovorom ovo što oni zovu problem na Balkanu. Problem na Balkanu nije njima neka država Srbija, njima je problem, kako sami priznaju, narod. Dakle, ovo je jedan legalizovani, u pripremi legalizovani genocid. I to onako kako im i te kako uspešno pomažu ovi koji su nam ovde nametnuli da budu vlast, nametnuli su nam ne samo ti koji nas okupiraju i ti koji su oteli Kosmet. Kosmet ovako kako danas doživljavamo je, kad kažem doživljavamo, mislim na narod koji Kosmet doživljava preko televizora, doživljavamo ga ovako kako nam predstavljaju ove slike od pre neki dan, da tamo više nema uslova za život,
srpskom narodu, kao da kada se rešimo Kosova i Kosmeta i Metohije i svega tamo što zašto smo genetski vezani, kada se toga rešimo, kao da ćemo onda moći da nakrivimo kapu, da putujemo u Evropsku uniju i da zanemarimo to što je isto tim glavešinama iz Evropske unije na Balkanu problem srpski narod. Znamo kako prolaze narodi koji su problem moćnicima, dok shvatimo da nema šale, dogodi se i takve stravične priče kakve smo, eto, bili prinuđeni. I danas u ovoj emisiji, nimalo prijatno, mada smo i krenuli šaljivo, ali ne znam više koja je to tema na koju možemo da se šalimo. Da vidimo poruke smo, da, stigla su Dragica Nenadov, aha, pozdrav Jaco, trebalo je da zavijaš ruke, možda i kravatu da turiš, tada bi ti sigurno poverovali. Ma sumnjam, ova dvojica ovde su pronicljivi. Goran je odmah shvatio o čemu se radi. Kaže, nemoj da se foliraš. Hvala da, evo, prihvatili smo, pa može naša slušateljka Dragica i da se uključi. Nenad Jakšić nam je poslao jednu slikicu, Hollywood. Aha, dobro, to su neke ovako. Nedeljka. Aha, Bog pomogao, ja moram doći u Srbiju iz Krajine. Kakva garancija, dozvola, putni list, moram nabaviti i koliko to košta. Imam ljude koje moram obići, pa možda uspem, daće Bog. I kako ću sa sendvičom, da li dobijem ili da ponesem? Ponesite. Ako dobijete, skupo će nas koštati. Nemojte, Nedeljka, s tim da se igrate. Aha, Vesna Cvetković kaže, svim putnicima i vama bukvalno čestitamo na dobro odigranim ulogama u poslednjoj epizodi. Daj Bože, ali znamo, bit će ih još. Da. I onima što će opet da se voze i onima što će da promene liniju gradskog prevoza, ipak moramo da saopštimo da je igrokaz bio malo predvidiv, tek toliko ako misle da su nas izigrali. Malo je čitav utisak poremetilo što je špica za epizodu emitovana nekih 6 sati ranije, pa smo pustili mašti na volju i nekima se javio ovakav scenario. Volila bih da visoki gost s juga prokomentariše ovaj događaj sa svojim istančanim kanalitičarskim stilom. Pozdrav do novog pokušaja nečeg sličnog. A Vesna proziva Miju Kulića. Mijo Kulić je baš zauzet sa one njegove dve radijske emisije. Pa eto, vidjet ćemo kakav je njegov komentar. A verujem da, ono, isprovocirat ćemo ga. Morat će da se javi ovih dana. A Mićo Petlić upravo kucka poruku. Aha, Goca nam, mislim, poslala neku vest. Da vidimo promenu pola, plaćat će država. Jao, majko, milo, šta mi rati. Si raspolažen, Goran? Znači se menjamo za pol. Podelimo lovu. Pola ti, pola ja. Eto, vidiš, biznis kreće. Dobro, važno je, znači s kim ćemo da se menjamo za pol. Dobro, da kaže, do sada na to čeka 200 ljudi, finansiranje će biti iz Fonda za zdravstveno osiguranje, a zato imaš baterije, da, Vučiću, dobro. Sve je lepše i lepše, samo da se rešimo Kosmeta i sve će nam plaćati država ovako, da menjamo pol. A doduše ako se odreknemo Kosmeta, pa još ako i sami, kako nam predlažu, na nekom, istrčimo na neki referendum gde nas onako ošišaju kao i svaki put, više nećemo imati ni pol, ni naciju, ništa, čemu, zar je onda bitno ko je muško, ko je žensko, kad ne znamo šta smo, ni ko smo. Aha, da vidimo. Mićo Petlić kaže, jes Jaco, rekla si konačno, čeo samo da vidim dalje to sve od danas. Aha, ja izvini Mićo, nisam krenula od početka, baš mi iznenadilo da je tvoja poruka ovako kratka. Da, evo odavde počinje, piše to dao, jer je to danas to dao kad piše, jeste. Eto, zato treba imati tehničku podršku. Kaže Mićo ovako, au, dobar dan Jaco, tek sad stigoh na početak emisije. Što je zanimljiva rečenica, tek sad stigoh na početak. Dobro,
Znaš, nosio tetki lek, e neka si se ti izborila sa alama u busu, teško je danas biti Srbin ili Srpkinja i sa kartom i bez karte. Ali da se ja pitam, ja bih ipak prevezao autobus preko njih. Aha, pa da odem u Borču. Ma ipak, zvaću ja decu, o, deco, teška su ovo vremena, ona i tata bi sine s tobom u borbu za slobodu, dosta mi je bugarskih vozova, dosta mi je pravoslavnih vozova sa krstom, dosta mi je lažnih. A da, to moram da priznam da taj oslikani voz sam celo leto gledala u Ćićevcu, išao na lokalu tamo vamo. Da, opošto jer sam ja bila pored pruge pa sam se nagledala toga. I vidim, krste se ljudi, krste se, da. Dosta mi je lažnih, fingiranih, loše režiranih predstava od lažnog cara Šćepana Malog. Mali Marko skoro da je zaslužio još manjeg Oskara, kuka jadan kao one Pinkove novinarke, ili Maja od gradske autobuske stanice u Novom Sadu koja se žališe na Boškićeve batine, ali i niđe modrice. Loša gluma od Marka, još lošije od Aleka, sve mogućeg, sve je jasno, jasnije. Još vidi nakon onog od juče i šta reći, šta se još čeka sa ovim lažnim glumcima kad nama više nije do nikakve glume. Jes, Jaco, rekli su konačno pravu stvar, znaju stranci, predatori, da njima sa Kosovom problem nije vazalna vlast, već narod, ne znaju šta će sa narodom, pa se uzdaju da će veliki manipulatori, sitna duša, danas predsjednik to uraditi umjesto njih, da nas prevede žedne preko vode, a puno ih ima kao što je ovaj na vlasti, sitnih duša, nekim Bog pomogne i opet ono moje, u rupu sa njima. Morat ću da se raspitam šta ovo Mići znači, ovo u rupu sa njima. Da. Dobro, ja mislim da sam pročitala sve poruke. Ali ne znam, kako god pokušavam da završim s ovom temom, nekako ostajem nedorečena s ovim Đurićem, pa hajde da mu za kraj da tako i završimo današnje druženje. Da pitamo Marka Đurića šta je mislio kad je ono rekao da. Kad je ono rekao da su ga vukli po zemlji kao psa. To me ovako baš onako razmišljala sam malo na tu temu dok sam čula. Ma šta kažeš, kao psa te vukli. A kako je trebalo da ga vuku, eto, kao čoveka možda. Nisi ti čovek, Đuriću. Ti si izdajnička gnjida koja truje čitav jedan narod nekim lažima o nužnosti izdaje. A je sad, ako pretenduješ, Đuriću, čak i kao takav, da se odazivaš na čovek, hajde lepo izađi na televizor i reci narodu pravu istinu. Ko danas i zašto izdaje svetu srpsku zemlju, srpske manastire, srpske svetinje, sve to što je sve srpsko i što se nalazi na Kosovu i Metohiji, ne predaje šiptari čovek. To Đurić i onaj njegov trošestični sa tri šestice što nam se kandidovao, a mi se kao slučajnost sa sve onim njihovim podguznim uvama upravo rade. Zato su Đurića ovi belosvetski planeri i nametnuli smušenom Tomislavu, ako se setimo, da ga drži na kratkom kanapu. Pročitani ste, Đuriću, to vas brine, a ne ovo sinhrono plivanje sa šiptarskim teroristima po blatu koje ste sami razgacali. Nisi ti, Đuriću, čovek. Ti si ono zašto u srpskom jeziku ne postoji reč. Eto, nismo očekivali da može i tako nisko da se padne, pa ne izmisli smo reč za ovo što si ti. Ni pas nisi, ma koliko ti se to tako činilo, da te neko vuko ulicom kao psa. Psi su verne životinje, ne izdaju gazdu, a narod srpski je tvoj gazda. To treba da znaš i kad tad ćeš doći gazdi pod ruku, što kažu. Jer ova zemlja je vlasništvo naroda. Vazda je bila i bit će. Ma kako to vazda nije izgledalo tako, ali na kraju uvek ispadne tako. Kad narod uprekipi, kad narod sedne, kad narod razmisli. Ili kad narod bude obavešten o tome šta mu sve radiš i koji mu je jedini izlaz. Dakle, nije tvoja panika i dramaturgija ovog trošestičnog zbog glumačke ponesenosti na Turčika, jer niste čak ni kao glumci neki glumci,
nego vam ove staklene nožice klecaju kad osetite kako se narod budi. Eto neki tamo narod od kojeg ste odavno odustali. Potpisuje neku narodnu rezoluciju za spas svega onoga što ste ovako surovo odlučili da izdate. Pa kako se primiče taj april za koji je ovaj sa tri šestice obećao narodu da će ajde narode ti se malo igraj, ja ću ti pustiti ove moje intelektualne keriće da kevću okolo o tome šta ti misliš, šta vi mislite o izdaji Kosmeta, da da ga damo ili da ga prodamo, a onda ću ja u aprilu da izađem i da kažem svoje. Evo, primiče se april, očigledno im klecaju ove staklene nožice kad im je ovako nešto bilo potrebno da bi puštali ove slike preko televizije sa suzavcima, sa zlikovcima, sa policijom koju su oni tamo i doveli. Da, i o tome treba nešto reći, ali pre toga. Da. Šta je to što također treba reći kad je ta predstava u pitanju? Koja je to policija na Kosovu uhapsila i vukla kao psa ovoga? Čija je to policija? Ko je toj policiji dao ta prava? Da li je imala pravo? Naravno da je imala pravo. Dobila je ta prava po ovom briselskom sporazumu. 2014. je srpska policija rasformirana i napravljena ova zajednička na blagodet i jednih i drugih i trećih, i tako smo došli do toga da sada ovaj tobože pišti majci pokazuje zavijene ručice i kuka što su ga nezakonito hapsili oni kojima je on i omogućio da to rade. Briselski sporazum, mada ne znamo šta u njemu piše, ali polako, polako, evo sve jasnije se iscrtava sve ono što su potpisali. I to je ono bilo, kako ono rekoše, 5-0, sad ne znam koji je sad rezultat. Nije se pohvalio ovih dana sa tim rezultatima. Dakle, predsjednik Srpske liste Goran Rakić izjavio je da će ta politička organizacija izaći iz vlade Kosova, kao oni više neće da budu na vlasti. Do sad su oni bili na vlasti, bili su koaliciji, oni su vladali Kosovom, ta Srpska lista. Ali sad su odlučili, sad su se malo naljutili, jer im su se naljutio ovaj što su ga vukli kao psa, i sad oni izlaze iz te vlade i oni će sad, kaže, mi ćemo 20. aprila formirati ZSO na 5 godina od briselskog sporazuma. 5 im je godina trebalo da bi se setili da i sami mogu da formiraju zajednicu srpskih opština u srcu Srbije. Ne zna se stvarno šta je ovde nebuloznije, ali sad se već dobro zna čemu i služi ta lista lažno nazvana srpskom. Prvo su omogućili teroristima da formiraju nekakvu vladu, dakle, opet kršenje ustava, bez ikakvih sankcija, naprotiv, uz huškanje, nagovor i dogovor sa kršoustaviteljima iz Beograda. Ovaj trošestični nesmetano krši sve što državu Srbiju čini državom. A svako to kršenje je u službi formiranja terorističke države na teritoriji Srbije. To je valjda svima jasno. Ej, Srbijo, šta si daček? Šta još? A da, poručuje ova antisrpska lista Srbima da neće više biti ikebana. Oni to priznaše, dakle, sad, kad su već sve odradili, uradili, sad priznaju da su bili ikebana, pa neće više. A dok smo mi govorili, mislim, kad kažem mi, mislim na sve one koji još uvijek govore ono što misle, a misle ono što vide. Dakle, dok smo govorili da će biti u toj vladi samo ikebana, oni su govorili da mi pojma nemamo, ne razumemo se u politiku i tako to, i u ovo pomirenje sa zlikovcima. Dakle, sada poručuje ovu naknadnu pamet da više neće biti to što smo mi govorili da je sve vreme, a što su oni tvrdili da nisu sve vreme. Očigledno da se izdaja stvarno bliži kraju i da je ova lista završila svoj posao, pa je i otpala kao 13. prase. Došlo je očigledno vreme da se izvrši, ako me utisak ne vara,
da se izvrši homogenizacija tog nazovi parlamenta, kako bi zajedno radili na otimanju srpske teritorije. Do sad su Šiptari kao bili podeljeni, pa nisu mogli da se dogovore, pa su im onda odavde uletela pomoć. Kako se stalno nas nešto ovde spočitavaju nam za neku neslugu na Balkanu, ovo se više ne zna ko kome više pomaže. Da li Milo Šiptarima, da li Šiptari Vučiću, da li Vučić Milu, da li ima još neka kombinacija? Ima sigurno. Ali eto, oni se ubiše nas, pobiše nas od pomaganja ovog međusobnog. Samo onaj državni udar, koliko je išao tamo vamo, kako kome šta zatreba, i da se ne prisjećamo dalje. Dakle, Šiptari ulaze u koaliciju sa Šiptarima, više im Srbi nisu potrebni, i sad nam ova srpska lista, antisrpska lista, pardon, morališe i priča kako su oni ponosni. Oni neće oni da se spuštaju na nivo nekoga koga vuku kao psa po ulici. Ne, oni su ponosni i oni neće više da budu neponosni kao što su do sad bili. Za to vreme kukolj sa te antisrpske liste će, naravno, dok se ovi Šiptari ujedinjuju čak i u parlamentu, a onako su jedni drugima dobacivali se suzavcem i tako, to je taj novi sport teroristički. Dakle, za to vreme Kukolj sa te antisrpske liste će da se patriotiše izjavama o tome kako su oni koji su stajali mirno, odavajući počast šiptarskom zločinu i zločincu, sad preko noći da su postali borci za nekakve srpske opštine, ne za Kosmet, zato nemaju odobrenje predsjednika Vučića, ali za ovo imaju. Eto, dao im je ovaj sa tri šestice da se malo igraju, da prave neke opštine, mesne zajednice, pa da dele neke sebi foteljice. Biće lepo, biće apanaže, častiće ih ovaj odavde, samo zamajavajte i zaluđujte i dalje i sebe, a i ove koji vam veruju takvim nekim pričama da će zajednica srpskih opština na teritoriji Srbije totalno protivustavna, protiv smislena, da će nešto da reši u korist Srbije. Da li da ponovim još jednom da imamo rezoluciju 1244, ne znam, ali možda me neko čuje od njih pa razmisli. A da, oni ne razmišljaju, oni izvršavaju. Dobro. Očigledno je da je iza pozivanja na rezoluciju 1244 da ne postoji odobrenje od zna se koga. Pomenuje i oni, ali ja pomenu ono kad baš se mnogo često čuje u javnosti, pa da ne bi neko slučajno poverovao u neko zrno razuma, da se ne bi od toga napravila klica, onda i oni budu prinuđeni da pomenu rezoluciju 1244, ali je pomenu tako da naprave od nje, naravno, kontrapriču, da je dezavuišu, da pričaju laži o tome kako je ta rezolucija su žuti, kako su žuti poništili tu rezoluciju, kako ona više ne važi. Mislim, kad bi to moglo da Tadić poništava rezoluciju koja je donešena u Savetu bezbednosti i da to neko izađe na televizor i da kaže, a da onaj koji sedne ispred televizora i to sluša da ne pukne od smeha. Da li je to moguće? A moguće, da. Ako sede ovi naprednjaci ispred televizora, da, to moramo da znamo. Ne svi, nego ovi koji uopšte zanima šta to znači danas biti naprednjak, šta to znači danas podržavati ovog naprednjaka koji je na čelu toga, ovog udruženog izdajničkog poduhvata. Da. Dakle, nemaju očigledno odobrenje da na pravi način govore o rezoluciji, da imaju i da se na tome insistiralo i da se ne bi ni bilo potrebe za zajednicom srpskih opština, jer se ovom rezolucijom garantuje da su sve opštine na teritoriji Srbije u međunarodno priznatim granicama, pa i opštine na Kosmetu, sve su srpske. E sad, možemo mi da se bratimimo među sobom ako to ima, ali to onda razmenjamo kulturno-umetnička društva, pa ovi igraju tamo, ovi igraju vamo, pa se svi vrate kući i tako jedne godine tamo, znamo, te bratske opštine. Ali da se organizujemo da bismo oslobodili deo teritorije na izvolte, to je baš ovako kriminalno.
Dakle, briselski sporazum, i to da ponovimo, dao je sva prava Šiptarima da ovo što nam sad priređuju, priređuju Srbima. Po tom dogovoru o terorista mora unapred da se traži dozvola za slobodu kretanja po Srbiji. Imali smo onaj slučaj hapšenja ruskih novinara kada je koleginica Oksana doživjela ono što je doživjela. Sutradan je došla kod mene, bila mi je gost u emisiji, verujte, nije delovala ni malo ovako zaplašeno, istraumirano, ni hiljaditi deo kao ovaj što su ga vukli po prašini, za bolje nije. Dakle, pitanje za Marka Đurića na koje nećemo dobiti odgovor. Moramo još jednom da ga pitamo koji je to deo tela što ga još uvek ne osjeća. Prema briselskom sporazumu iz 2014. Srpska policija je rasformirana, integrisana u ovu terorističku. To je ono što je isto ovaj Marko Đurić najavio sa 5.0. Marko Đuriću izgleda da je ipak mozak. Ja sam mislila da je samo duša, ali sad vidim da je to i mozak. Za obraz ne mogu da pominjem, jer ne mogu Marka Đurića i obraz da stavljam u istu rečenicu. Bilo bi to skrnavljenje srpskog jezika i smisla. Ali da je bilo, ne razumem šta on hoće. Jer je dobio 5.0, evo, to je to. Naravno, znamo šta hoće, jer evo i danas Đurić planduje po Beogradu, glumata žrtvu, vodaju ga kao psihijatra, fiziologa, filologa, ginekologa, leče mu traume i ono što još uvek ne osjeća. Kaže da nešto ne osjeća, ne znam šta ne osjeća. Baš me to intrigira, valjda ćemo saznati kad tad. Pisat će o tome nekad psihijatri. Šta je to što Marko Đurić nije osetio dok su ga vukli po prašini? Pokaza mi gore nešto, ali misliš da je to? I ja mislim, ali nije lepo. Dobro. Mislim, dobro. Sve u svemu. Primit će se april za kad je ovaj, što ga zovemo AV, najavio svoje rešenje za Kosmet, pa se sve ovo može i u tom kontekstu prepoznati. Biće toga još, ne sumnjam da hoće, biće patetike, glumatanja, uzdisanja. I sve naravno u samo sa jednim ciljem, samo u jednu svrhu, a to je pripremanje javnog mnjenja na ono što je sad već izvesno da će nam ovaj saopštiti uz one, sve one uzdahe i stenjanja i jaukanja i šta sve već ne. To smo mogli da pretpostavimo, a ono što meni ovako baš prijalo dok sam sve ovo pratila u ovakvoj neverici, da neko stvarno misli da može na ovako jeftine pore da nas prevede. Moguće da mi nemamo pravi uvod u štetu koju su napravili, koliko su nas oštetili sa svim ovim televizorskim mahinacijama. Moguće da između dve turske serije, kad uleti ovaj Marko ovako, a mi žurimo na sljedeću tursku seriju ili na zadrugu, pa i ne skoncentrišemo se da vidimo šta je, pa i poverujemo siroti, mali vidi obe ruke. Obe ruke s čime će da maše. Dobro. Što... novosti izveštavaju da Nenad Jakšić kaže, novosti izveštavaju da simbol zajednica srpskih opština liči na 4S, kako su Albanci izgubili čitav šanzer municija, veliki vođa razgovarao sa Lukašenkom u vezi incidenta. To saopštavaju novosti, kaže Nenad Jakšić. Koliko je to? Opa, dobro je. Ispunili smo normu za danas, a malo smo, bolje da malo ostavimo za petak, jer bojim se da ćemo mnogo objasniti, a nije lepo. Nije lepo podcenjivati slušalce. Pretpostavljam da smo svi mi sami došli do ovakvih zaključka, da nismo, ne bismo se ni okupljali oko ove emisije. Šta još reći?
Ne, ostaću dužna Đuriću verovatno još nešto, ali ne mogu da se setim. Rekla sam, da, čak i pse, je čak ovaj zakačio, to ne može da se oprosti. Sve ove podmetačine koje nam prave, očigledno da više ne prolaze tako lako i to je ono što i počinje da ih uznemirava. Ima još dosta, imamo još nade, imamo ideju oko koje smo se okupili, imamo narodnu rezoluciju. Potpisivanje narodne rezolucije ide na neke mahove, nekad krene pa onda se uspori, ali ono što je važno da ne prestaje, a ne prestaje ni elan kojima se radi, koji su narod je počeo da sam brine o sprovođenju te rezolucije, što jeste potpisivanje, što jeste bila ideja narodne rezolucije i što nas ovako sve nas raduje. Dakle, ono što nas je takođe malo poguralo da se više potpisuje je sam pomen referenduma. I to je ta podmetačina da narod sam sebi podmetne referendum, da ne bude posle da pričamo kako li nam je neki Vučić to nametnuo, nego ćemo mi njega da nateramo, da nam on, kao ono kad su tražili izbore vanredne pa im bilo izvanredno. Dakle, ovom Đuriću da kažemo da nije ni pas ni čovek, šta je, neka se sam pita. Čovek je danas svaka žrtva srpska položena u srpsku vertikalu čoveštva i ta će te vertikala Đuriću kad tad šutnuti u stranu da bi mogli da prođu pravi ljudi. Nek nam je Bog u pomoć. Živela Srbija!